Šta se najviše kupuje? Sve pomalo. Znaš li jedan šaf pijaca automobila? Da. U Beogradu. I pitali jedno, šta se najviše prodaje na pijaci automobila? On kaže sendvič. Pa normalno pa da. I ovamo, šta se najviše... Kafe. Pa dakle se? Bubušnic. Pa ide li posle? Da. Evo ga Piroćanac. Jeste uvek. A? Te je njega znam. Pa uvek i prošle godine to je tako bilo. Pa mislim znam. Ide li ko? Kako je? Ovako li sigurno? Čekaj, u odnosu na ranije godine, ja bih rekao da se prve promenere ljudi sad internet čestitano. Tako, tako. A? Slabije se to daje. A šta kupuje? Može, puštiti si može. Čestitke ili slabije, ali ostalo. Šta deca kupuje najviše? Pa ukrasi baloni. Ukrasi baloni. Tako, brate, muzika. Ovo, tako je. Pa gde nabavljate? Pa u Nišu kod Kineza isto. Pa koliko zarada? Pa ima 20-30%, zavisi od artikla. Čekaj, pošto su ti sad čestitke? Kaj baš? Čestitke su 30 dinara obične, u koverat ima 60-80, muzičke 100 dinara. Da, ovi? Ti su 200 i 250 dinara. A ovo za jelke? Pa za jelke ima od 10 do 70 dinara. Koliko plaćate ovo mesto vam? 100 dinara dnevno po tezgi. Pa da. Nije mnogo. Nije. Nije mnogo, samo... Radeš li to svake godine? Svake godine, 30 godina unazad. Dobro, a kad nije nova godina, šta radiš? Kad nije nova godina, radimo drugo nešto šta... A? Radiš li, imaš posao negdje? Pa, radeo sam 22 godine radnog staža. Gde? Imam rezanje, cepanje drva. A gde si radio? Radeo sam u 1. maju 7,5 meseci u Vojsci 20 godina. Sve propade? Sve propade, porodice? Porodice dobre, hvala Bogu. Evo, sin si od sam zaposlio. Pa, tako. Snalazimo se. Mora da se borimo, brate. Mora uvek. Ajde, pozdrav. Evo ti ruka. Ko je gazda ovamo? Ko je najviše zaradio ovaj? Kamo ga gazda? Najviše para on zaradio. Evo ga, evo ga, samo broj para. Ko najviše prodaje? Samo broj para, gde si? Evo, sitneš. Sitno? Najviše prodaje. Da ne crknu cigančetija za lepo. Da.